Savu Toskića tokom prethodnih 18 meseci redovno je obilazila geronto domaćica Goga Ličić. On već više od 10 godina živi sam i ističe da bez njene pomoći ne bi mogao da obavi mnoge, pa i na izgled sasvim jednostavne poslove. Jedan je od 40 korisnika usluge pomoć u kući, uključenih u projekat Geronto služba u funkciji ekonomskog osnaživanja Roma. Sve te poslove koje pripadaju u, njenu, u njen domen, meni to mnogo znači. Pošto sam sam čovek, nemamo decu, nemam nikoga. Dolazi, donosi mi hleba, donosi ovde pripremi nešto za jelo, kupuje mi lekovi, donosi lekovi. Kad treba odvede me kod lekara. Kroz projekat je angažovano 10 mladih romkinja. One su stekle sertifikat posle završene obuke za gerontodomačice i time su dobile priliku za posao. Mnogo mi znači ovaj posao, ovo primanje, pošto sam dugo bila na tržištu rada, skoro 30 godina. I želela bi i dalje da radim. Volim da pomažem starim ljudima, njima to mnogo znači. Bilo koja pomoć, Pored obuka za geronto domaćice organizovane su obuke i za pripadnike romske manjinske grupe o preduzetništvu i pisanju biznis planova kako bi se oni bolje pozicionirali na tržištu rada i kako bi se poboljšala njihova socijalna uključenost. Partner opštini Bela Palanka na realizaciji projekta bilo je udruženje Đurđevdan, a za sprovođenje projektnih aktivnosti bilo je zaduženo i udruženje Tedeum koje ima licencu za pruženje usluge pomoću kući. Nastavak pruženja usluge za postojeće korisnike zavisiće od raspoloživih sredstava u budžetu opštine, kaže Goran Miljković, predsjednik opštine Bela Palanka. Mi smo a, ove godine predvidili negde oko 23 miliona za pruženje ove socijalne usluge. Vidjet ćemo znači, u narednih mesec, dva kako se kreće realizacija budžeta. Mislim da ćemo uspeti da, da stabilizujemo a, sam budžet, da će sve ovo proći što, što je sve negativno odrazilo na budžet, da ćemo ubezbediti neka dodatna sredstva za angažovanje pre svega ovih novih gerentov domaćica. Naravno da se očekuje nastavak ovakvog projekta, mi već imamo jedan koji realizujemo preko Swiss pro -a. Tu su angažovane četiri gerentodomaćice. Mi dalje konkurišemo kod svih evropskih fondova i kod naših ministarstva svuda gde se pojave konkursi. Za starije koji žive u ruralnim područjima, nastavak pružanja ovakve pomoći predstavlja i mogućnost za održavanje socijalnih kontakata i ostanak na ognjištu. Neka sela udaljena čak i po 50 km od grada. Često su i putevi loši, nema javnog prevoza ili su to možda jednom nedeljno samo nema zdravstvenih stanica, ambulanti, tako da je značaj naše usluge posebno bitan u tim seoskim područjima. Projekat Geronto u funkciji ekonomskog osnaživanja Roma vredan je više od 66.000 evra. Opština je učestvovala sa 6,6.000. Finansijer je Evropska unija, a projekat je realizovan u saradnji sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Deo je programa Podrška Evropske unije inkluzi Roma.